Pa vi razumete da ja živim za ove brojeve. Da ja živim za ovo da Srbija uštedi neki dinar. Mi smo uštedili Srbiji samo tim dogovorom sa Putinom. Dakle, 8 miliona i 600 hiljada na 6 miliona smo dnevno uštedili Srbiji. Šta se smeješ? Čate! Dakle, samo na tome sam vam pokazao na dnevnom nivou uštedimo 8, jer njihovi prijatelji uzimaju TTF plus 0,05. Plus 0,05. Pa vi razumete da ja živim za ove brojeve. Da ja živim za ovo da Srbija uštedi neki dinar. Pa šta je tu smešno? Na dnevnom nivou ovoliki novac najmanje, a ja želim da dođemo do toga da uštedimo 10 miliona dnevno. Da bi mogli deci da zagreju mleko.